Veliki pozdrav svima ljudi moji i dobro meni došli u još jednu epizodicu. Za me kao što čuvete, koristimo Nikon, najviše zajebanja, gde si prijatelju, veliki pozdrav za tebe. Ljudi moji, ja sam sad gotovo, otvorit ćemo samo ove kutije i onda ću vam pokazati šta smo sve uradili. A totalno bi dojavio da to izgleda sad ovako, da to nije više ono staro, da što bi se rekao. 5 god apples. Mogu ovako? Evo, otvaram ove. Jel, počet da radim. Brum, brum. Bum, bum. Oh yeah, motherfucker! 5 god apples i dobio sam jedan zombie spawner! Ekstra. Ono ću ga plesati. Ljudima, ja sam radio. Juče nije bila epizoda, zato što jebe u mater. Tri mor! Pička u sve. A više se isplati onako. Odmah pet otvorite. Ja sam malo radio, ljudi moji. Da li ste spremni da vidite šta sam uradio? A? A? Znači, da li ste spremni da vidite šta sam uradio? Jesi spremni? Da, dobro. Idemo. Idemo prvo na home. Da bi pregledali na home, da ostavimo stvari. Da ostavimo moje potice i da ostavimo moje spavne. F-home, ljudi moji, vidite što je le. Nije nešto, iskreno, ono. Nije treba mi nešto puno. Ovdje ima seljaka koji daje jebeni silk touch za 5 emeralda. Ovi pederi mi trebaju za zumbaja. I imam mesara tamo i imam seljaka za ovaj, sve ovo. Alo seljak, pošto ne uzimaš? Jebem te usta. Gdje si ti pošao? Ujde bre, beži u kurcu. Što moj seljak ne uzim ovo? Ja sve da mi seljak ukru, mamu mi je. Pa nemojte mi krasti, alo, pederi! Pa ću vam mamu ga, to, sadi sine, to. To bre! Evo ti još ga. Dobre, jau. Evo ti brate. Dobre, uzmi brate, sad i jebote. Ajde, ja ću posadim šugare. Jebija, moji seljaci, moram im pomažem da ću sad s njima. Dobre, radi svoj posao, jebote. Ovdje sam imao nether portal, mada sam ga sjebao. Šta će mi pripojiti? Ovdje imam jedan prolaščić, tako da kažem. I tu se nalaze zombi spavnerčići. Mada vidite ima sak silk, mogo biti. Da, tako. Ja moram da spavam na poveći. A stavio sam i tamo lavu, pošto me nerviraju, ono, puno ih je već. Ne crkavaju, brate. A važno mi je da se spavna, pošto na svakih 100 spavnanih spavne se ono kao polepša, ono, bolje. Evo ga, seal touch. Home. Ne, idemo u deck u stvari. Anyone selling obsidian? I'll pay you 15k for a stack. Pa da, isplati se ono 15k za stack. Jeste ovu bežu koju? Je li ovo sa silkom mjeste? Sada vidim, ovo je samo jedan, dobro. Radi, dobro je. Ovo je samo jedan. Nema nikakve blokova pod mene, jel? Dakle, stavim ovo. Evo TNT, a može. Jebem ga, uništit ću ga. Ovaj je isto jedan i ovaj je dva, aha. Ovo je jedan.
Ok, znači imamo 5 zombaje. Ovdje ih imam 3. 620 zombije, 10 kosti bolje. Upgrade za 50 km, ništa je. Aaaa, to se upgrade tako, aha, aha, 5 spavlja. E sad vidim kako će spavljati. A mislim da je bolje da se ostave više spavljati. A vidiš ide po jedan ovdje. Ma bolje da se više spada, evo sada vidiš odmah. Kada ću tri, još dva, evo. Bolje tako, više se spavno zumba. Ja očekaj, ja sam počela opet iz početka da... Da, zombi spavne, da, ja. Iz početka ide, koliko ima ovaj zombi da spavne? Ima 628 zombija za sad, dobro je. Ovo je se upgrade. Sad ti ga malo sjeba sa ovim, ali dobro ne raz. Pogotovo Iron Golem, Iron Golem neće carati, ali neće tako. Neće predržim kurec. Ok, ovdje smo imali zombaje. Mogu da napravimo da provali kličku. A ovdje ljudi moji su skelići. 73 skeletona, 74 skeletona, ima jedan dosta spada, ja mislim 5 spada od skeletona. Ovdje imam neke knjigice, naravno silk touch. Pardon. Ne, 30 skeleta. 30k stavljam po silk touchovama. Isplati se realno. 76 skeleta, a neko pokupo ono me kutira, vjerovatno. Pošto na jednom akauntu sam uvijek AFK, na Miti, i kupim kutije. I isplati se da što što je. E sad, ovo ćemo sve ostaviti ovamo. Uzet ću samo ovaj entry. Sad neću nešto što će mi napasiti. Neće mi valjda niko napasiti. Ovdje je malo netherwara, ono pošto je skupi pičku materinu, da ima da kupujem. Idemo prvo gore. Napravio sam ovo manju kaktu svarmu. Manju nego što imao, išao sam da uvatim mikrofon da ga navesti. Napravio sam manju kaktu svarmu jer velika mi iskreno za sad mi ne treba, zbog seljaka. Seljaci su primeri. Ono pošto od seljaka ću uzimati knjige i ovo se stavio to otpuno kad neko bude glavnom. Ujebo, mater, uvišta kaktusa. Pa morat ću sad da napravim veći kaktus. Jebi ga, da sam dosta apuka. Nisam prodao, pa zato ima. Ali morat ću veći, jer kaktus se previše isplati na ovom serveru. Sad ćete vidjeti koliko ću jebena para da dobijem od jednog inventarija. Evo doću ga. Da. 34.000 po inventariju, jel da? Znači neko je ima. Samo neću ikad dalje se raditi, pošto nema vremena. Ali definitivno dolazi ono huge kaktus svan. 100% ovo. 100k za minuti, da ću to raditi. Ne, 410 nešto. Easy je, bote, easy. Če mi ne biš. Bao! A nisam prošli. Sad ću prvi. Možda ću ovaj dres, ne trebam više. Da je ovdje problem grass, ne jebimo sve bret. Dobro, nema da idemo home. Evo ga, to je ta kaktus farmica, znači nije velika, kao što sam rekao, ima samo 5-6 pratova. Ono, slabo nešto. Ne! Ne, ne, ne! Nisam napravio nikakav put iza, to mi je jedni problem što nisam uradio. Bam! Pa dole imam malu farmicu prske i malu farmicu bude. Za koju naravno nisam uzao. Ne znam sad da li ovdje ili nije nekako spavno. F3, F4,
4, ali. Pa mogu sam da prijem F5, a? Ajde, ide prvo da prijem F5, pa ćemo da ne imam. Daj da pokažem. O, ja dižam baje, brate, sam umio. Ujebat. To je stokalno to pak. 27, 28. E, mislim, cijelim bi dovoljno. 30. Mada, ajde idem do 33, ako baš ne bude, mada mislim da će bude. Trebalo bi da bude ono. Ajde, neki mače su. Ajde, to će sad istušiti. Pošto F4 se dobio ono lako, ono za sharpness i protection, to je najbolje. I skopim da palim na 3-4. Znao sam da će ovo da mi uradi. Što rade ovdje? Plan mi je da napravim blaze farmu. Prvi u pošto su. Emeraldi. 251, brate, evo meni zarade. Sad ću da zaradim od ovog seljaka, nevam. Zato kažem što ne jede, brato. On mora uvijek da bude nahranjen, nevam. Ja i onaj beli, brate, ono. Ima jedan, još jedan pročetaj, to je za mitu. Kad dođe. To mi je za mitojka, kad dođe. Ti to ušem novi da bacimo. Šta sam išao? Aha, idemo na spavu. Što sam htio naprijed još jednu sekupicu. Druga nam nije trebao, stvari trebao. Sad da nema sreće, da nema idući dalje. Ali imam krampove i vode, da je što sam pravio. Ajde, ali imam dva krampa, tu ti pa. Ali ovo, šta ćeš, budala. Ok, ajmo spawn. Jed god, Apple. Fortune 3, pa brate! Ajde daj efficiency, molim te. Aj jebem ti mamu, pičku da ti jebem salame i sve. Prodaj se kipća. Ovo ja prodaj se kipća. X-Pow ne bi. Pa kako je luda prodaj jebenu sekiru, pičku, makuru. E, mrzi kad mi se desi nešto ovako, da onda moram opet da se vraćam back u fazu. A sve se mislim dobit ću kurac. Evo kako ja neću. Onda što neću. The bounty on Takira will be claimed when he day login at the end. Jedna nešto... što ljudi ovaj izlaze tako. Pa sad nema level, jaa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 a
Moment. Moram do to nalazi. Sir, can you give me a lapis? Oh my gosh. Taką sam ja ser za niego jeden prysta. Sobek. Sup.
to my channel. Moram da napišem koliko imam. Haha, okej. Sad moramo ići home. Jebat ja sam početila. Da spojimo da se tiče. Ti jebem majkata! Ne, pa ja, htio sam da ga pretvorimo. Jaaa, nisam znao da je celjak. 100% je bio neki protection 4. Osjećam da je bio neki protection 4. Jaaa. E, tamo u luta nemaš nikako da se spavne, ne da je bolje da je tamo. Aj, mali je gori, a gori, ali dobro. Aj, gdje je kokoška? I ljudi su mi kokoški mese i gori. Šta ste više? Aha. Ovaj. Dobro se doći, sasno se ušli. I ostaje mi nešto, evo, četiri da se stavlja. Evo ga. A nema dobro da je ulazim nekak kampan. I 16, s ove strane. S ove strane 20, 20. A dobro, to ću da kasno i naradim. Konačno idemo home, brate. Jo, ja tako još pogrešim. Can you give me 5 diamonds? I need the middle of episode later. Okay, yeah, yeah, publish a lot for yeah! Even more that. Bam! Oh, episode up, you'll find this at the moment. Scroll, my favorite. Uvijek obožavam da uzmem ove bunde, ovako. Svoje efficiency, ja. 62 bunde. Pa, da da pokrivali. Pa da. Po 62 po jednom je bilo. Easy. To ovako malo. To ovako malo ja se pitam. A dobro, onda čisto za seljaka da mogu knjige da uzimam. Do drugog mini nije iskreno, ono samo od seljaka. A verovatno ću, ono, kad završim epizodu, verovatno ću ovaj da prošibujem malo. Ajde, ovo ćemo na kraju da uzmemo. Jebote. Trskicu. I da upravo da uzmemo. I da upravo da uzmemo ove šargajatice i šargajatice. Ne, serio, seljaku! Tako te neće upičkovat, mislim, realno, tamo neće, neće. A juče, ljudi moji, ja se izvinjam što nije bila epizoda, jer kad sam išao na posao, ja sam stavio na upload. Ono, bez zezanja, ja sam stavio na upload. Međutim, ovaj... Na moju veliku nesreću nestala je struja, tako da ono... A ja sam posao nisam mogu da se vratim, pošto je bila subota, ja radim tu konvert, to je kao... I ovaj te pijem. I sad je to... Ne, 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 ne. Ima je gore pičko. Samo ga pokupio. Thank you, thank you, thank you.
Oh, what the? Yay, I don't worry too, right? Come on. Mam chuj. A skoro ubek dobijem koal, brate. Zato ih i prodajem, brate. Ono, dobijem kit koal, a ovdje dobijem, ono, do boga pane, do 15.000, brate, po. Ajde ove emeralde što sad dobijemo, sve ćemo da prodamo. A moram da se najmijem. Sve emeralde što dobijemo, sad ćemo da prodamo, da vidimo koliko možemo od ove farmice da zaradimo. Ajde, uzet ću i trsku ako mi uđe i uđe. A trebala bi, nema, mislim, izgleda to puno, ali to nije puno kao. Sada uzet ću i trsku. I sve da podajemo se lako, pošto ne znam i zadnja knjiga koja mi je kod belog. A i stavljat ću im imena. Ovi što su nevažni, njih ću ono polako da ubijam, nije biga, znaju se što i kako. Komi što je greš, bravo. Ovce! Nemojte, nemojte bio šrgarepu! Ču ti mamu jebe! Alo bre! Tako, gledaj na mene. Nemoj, ni ždereš! Tako, idi dalje, tako. Nemaš pravo da se javiš. Kuri. Podne jebe. Podne, dok editujemo ovaj klip, dok klipić izađe, da bit će jedno 5 sati da ovako bit ću. Ali ovo, nema sam. Jebi ga, ja moram da objavljujem, ja ne mogu ljudi moji da imam neki kao, e sad, objavit ću 10 ili nešto, pošto ja nekada radim ujutru, nekada radim uvečer, tako da ne mogu da se, da kažem, prilagodim, zato što ja iskreno ne živim samo od YouTube-a, ja imam i posao i to. Tako da ja moram da gledam po poslu, mislim ja hoću da mi ovo bude sam posao i naravno hoću da se bavim YouTube-om jer to mi je ono i san i sve. Ali ajde, nadam se da će biti bolje ono, da ću uspjeti da se prilagodim kako treba za YouTube i da ćemo ono redovno snimanje po dve epizode. Ono to trenutno ono kad stignem, vidite da kad stignem stavim po dve epizode, ali kad ne stignem ono jebi ga. Posao je to i... Ja da mogu, ljudi moji po dve epizode ja bi stavio svaki dan, verujte mi. Verujte mi, ja bi bio posvećen toliko, ali ja ne stižem. Pogotovo što channel nije organizovan samo na jednu stvar. Naravno, Minecraft mi prolazi najbolje i dobijem pitanja kako me Minecraft ne smori. Pa, brate, ne može da te smori nešto što voliš, ali... Ja ne znam i ljude koji kad mi kažu, ja mene ovdje Minecraft toliko smorio, dok sam igrao Faction, igrao sam, a sad mi je Faction kao smara. Pa brate, ne možete smori ako nešto voliš da radiš i ako ne znam. Meni to malo ne ide u glavu, možda sam ja retardiran ili nešto što se tiče tih stvari, ali ja jednostavno volim Minecraft i mislim da je to stvarno ekstra igrica. Pa pićić. Možda sam da napravim autotrsku, mada ne isplati se tako da. Neću mi ne pravim, bolje mi kurac. O, seljaci moji, dobro jutro, ja došao malo oko vas. Evo, boj se, bacit ću ti nešto do sada. Ujebate, zaboravio sam da bundeve imam u inventoru. Počet ćemo, ajde od seljaka. Na njega opet dobro, bundeve naravno. Ako neće, moramo da ti... To sa bundevama da ga napišem koliko mogu. O, si sretni opet! O, sretni si! Dobro. Ajde, si ne pravim te pokolja jebate. Uvijem stavim. Jebate. Ajde, si neće dobro. Ajde, radit ću te repica. Evo, gdje ću sad gledati? Pa nemaš, imaš najviše krompira i još krompir uzmaš pičkati materina. Od čega živite? Od krompira, mamu, a nje? Ujedno.
Pre dva mjeseca se pičkala, ne hoćeš. To je jedan usta. Aj sad da mu uvali koliko mogu. Dobro, joj reku neće, brate, pa ubio bi do majke. Nećeš više, evo ti poizim, nemoj samo ti ovo u stvari ne daći poizim. Da se otrujete tu pizda, majke. Beli, dođi vam. Ti mi treba, druže moj, ono, žderi papira koliko hoćeš, ovo je zadnja knjiga, evo te tako da ono. Molim te, brate, pročuja tri nešto, ajde. Budi pomoć. Znači ovdje je telefon, zvali se ga, ali nije nešto. Silk, aj jebi se, ovdje ima silk od malo četko. Od pet eme rame, brate, ima da ga silu ne bi se pinuti. E ti be mamu ja. Ja, nema knjige kod sebe. Gdje ćeš ti mamu? Vidi ga! Ja, ovo je za kožu. Sine! Da se vrneš tamo, ti ne bi jebao ja mamu. Odmah da se krenu tamo, odmah, ajde. Evo jesi selja! A ti želi ti imaš. Zajedno se bavimo. Možete vidjeti ga tu dok ne transferuje. Tako, vidjeti ga tu neće. Koliko mi još ostalo ovih? Ma boli me kuda sad, ili znači bilo šta od njega. Sorry. Morat ću napravim, ono je otvor da ne moram. Ajde sine, daj mi, daj mi police, brate, vidiš, knjige tu uzim. Ono lovi. Stvarno radi, ne radi više logično ono. Ima šest knjiga, dobro. Ja sam tako ne budu srati, moram uzimati knjigice. Ovo je gladan, ovo je bilo zajedno. Vidi ga. Još jednu knjigu sam dobro. Ajde sve ti jebat ću ti mamu. Vidi neće. Dobro, komu žele mati, prodat ću. Ajde budu prodam ovo. Dobro, ne veze, ljudima i prodajem 59 dinara. Odmah. Pam. 14.000 za 59 dinara. 15.000, brate. Easy. Ljudima je to bilo to za epizod. Dok ste uživali, ostavite like, share i subscribe se na moj channel. Jer samo tako možete da uživate i da budete obavešteni u svemu. Ljudi moji, u sljedeći put ovdje u Zen YouTube, ako vam treba se vidite. Do vidite. This is the way we buy.